Uroš Mijalković, najbolji pirotski sportista, Uroše, ovde si u hramu, mir Božji, Hristos se rodi, tvoja poruka za mlade kojima treba da budeš idol, šta te očekuje ovoj 2019. Pa istinu se rodi, srećem Božji svima, u ovoj godini onako poprilično teška i naporna, jer nas očekuju veliki broj turnira, ono što je meni glavni cilj jeste, Bože zdravlje, da se plasiram za evropsko prvenstvo i nadam se medalje na evropskom prvenstvu. Prvi turnir koji me očekuje, Premier Liga u Parizu, to je možda i najjači svetski turnir koji se boduje za olimpijske igre, tako da krajem januara ćemo videti u kakvoj sam formi i da li se dobro radilo pre toga. Kada je evropsko prvenstvo? Evropsko prvenstvo je marta, tako da sve je jako blizu, do marta će biti haos i sa turnirima i sa pripremama, tako da, mislim, ništa što nisam prolazio do sada. Ovo je 2019. godina pre olimpijske igre, zato je sve to značajno. Tako je, da. Mislim, bit će teško ostvariti normu za olimpijske igre, zato što su kvote jako male, jer je karate prvi put na olimpijskim igrama, ali treba probati, treba dati sve od sebe. Kao najbolji pirotski sportista, počinjao si ovde kao klinac, učestvo u Božićnoj školi, poruka za klince, počinje raspus, mislim, 1. februara, poziv da pohađaju Božićnu školu. Pa naravno, pozivam sve klince da dođu, da probaju sport, što više sportova probaju, to mislim da je i svrha toga, pa koji god sport izaberu, neće pogrešiti, bitno je da su samo u sportu. Studirao si u Beogradu, proputovao čitav svet, Božićna škola, sportova jedinstvena, sve besplatno, deca samo treba da dođu i uživaju. Tako je, to je jedinstven program, mislim da je to jako lepa prilika, kako za decu i roditelje da vide šta im se dopada i za trenere da možda nađu neke nove talente.